На плюс рукава. Я пришла в Путин. Ти там до земли висели. Побежи там уже некий авто. В граде. Я сад не знаю, как это станет, но снимем. Напишите мне, мы прыгнем. Да. Иди, пульсай. Уже сам нож выпал. А, Вога, иначе... Ништо, люди. Сейчас так идем в голову. О, мой, где ж? Ништо, не хочу играть в то. Па. Идите. То я сам вам лепо рекла. Дай час. Ej, mora da idem, Lazare, čuti. Lazo, vidi kako je. Policija! Juriš. Mržbe. Jo, nikad nije jurila policijom, jel? Čudno, čudno, šta je? Šta se treba da radim? U auto, ovaj auto, ne znam. Inače, ljudi, trebamo u pales. Ovako. Nije kasno. Ne. Nije kasno, ljudi, ja spam oko 12. Au. Htio sam sa nožem da zakonim. Pa gdje mi nađe ovaj klan s jedan trofej što skupio? Gdje mi nađe ovaj... Pa ja sam 3400 trofeja ti mora da... Za čovjek galo... Mora da idem obre. O, mi nađe sa 300... Daj čas. Ovaj me nagazio. Pusti ga, pogledaj koliko krva. Evo ti malo igritice. Šta bre, gazite nas. Šta bre, kakav vam bas. Lubajte se. Sad čekajte, sad čekajte. Moramo nekog ljudi ubijamo sad. E, ovako. E, sad nas niko ne gleda. Za sad. Nas niko gleda. Da li si ti ga gleda? Da li si ti ljudi spošla na ovako? Ti je obesniča. Ma daj mi malo, brate. Ma daj mi, izlazim iz auto mobil. Ovaj neći! Uđi! Oći. Druže, ne bude te... Ne, da me vrme sad teš, da li se sveti? Baratam nasno, pa sam ga zibi čarak. Tako da se rap. Uvidi ga što se ljudi. Brzbre! Gdje si burak? Da li ti valja? Zamilicu! Nećeš ti da. Daži li se često mi? Brate, da li se mi? Kako ne umre? Zarek bi se se podpozirao, pa da bi ja se mi. Ima li on za bezgleda, ima će meni. Kako ti nam, pa da mi on... Da vidim da li ima neko. Igra malo će da pokaži, samo ovako. Ne. Ovo sam ja napravio, taj dek, recite da li je dobar. Pa lažo, sada si mi da ovako da igram. Drugi dek, eto je moj dek. Zatim pokažu moj pravi atac, koji bre unuci, koji elektronik. Mirko, Pirko sam bre, ja najbolji dek imam za 3 minuta. Pa što ne iskopiraš dek? Zato jer ne znam da ga koristim. Vidi svi što uklizavaj. Vidi svi što uklizavaj. Uklizaj. Koliko jadno će vapi. Mountain search bre svice, sport će svojim glipovima, tako da bejaš bre samo na drame i bre, skoro si da idemo na sud, a misli si da sam dobar brud, sada si pod video druga, to sam... Da, da mi, da mi... Ja dobro znam... Ne, tu se viš. Gdje su mi na jedan točak? Vidi, gledaj na jedan točak. Hello, pogledaj, na jedan točak. Ovaj je Ibrahimović, vidi, ja bre, sve dobra.
Sad izlazim i sad koliko jadno čekam motor. Dođi bre, ja te iskoljem da te... Iskoljem da ti ima. E, oči povijem prej vetlo. Ajde. Oče, promo da svojima. Pa ja sam mišao da bi uradio. Koliko si ti uradio? Ja, da. Sad se povi da obuda. Ej. Čekaj, sam ne misliš si da je. Moj kad mi se tebi sveti na nedjelje, nastavi samo. A druga te dira vidi. Vidim. Hoću ti povijem pravi battle? Hoću. Sa kojim dekom? Sa ovim mojim? Sa kojim ti hoćeš? O, uđi. Ako smiješ. Če da igraš? Če ti povijem, će da vidiš. Ajde. Sad ni šta si ti odradio, šta si ti bolio? Pobedi mi! A neću ću da izgu. A pobedi! A ja sam se ovoliko trofeja ne znam vjerujem. A šta ima veze ti izgubio? Ti za 3-4 mjeseca došao do Arena 11, meni trebalo godinu dana za to. Uđi. Uđi. Dobro. Joj, fliza ti pobedi, mam troš. Ima 3710 trofeja Arena i dan. Vi kako loše karte, vidi, loš. Samo loži, da bari kobri gang i tonight. Bet isto. Inferno i Dragon mu level 1, bravo, ima mi bet i kobri gang. Sad si pod video bude, ne, to sam ja dođe. Dođi da bilješ. Lazo dođi da bilješ. Jo, Inferno Tower mi treba. Ti mi lepo kažeš. Za peku da će da mi treba Inferno... Sam ti lepo rekao da se izumi, sam ti lepo rekao. A sam ti ja lepo rekao da steš Inferno. Sad imaš jednu da mi pobediš. Što si takav bio? Što si takav bio? Kaži mi. Što si mi taj rodovi? Kaži mi. Zašto mi se može i da ti igraš još jednu da mi pobediš. Ako izgubiš moraš da mi pobediš u dve. Ako izgubiš te dve, tri. Pa častiš te. Ubaci Inferno. E, Inferno, to ovo je već. Level! Ti si stvarno nedokazan da stvorim. Umesto čega, kaži mi. Umesto čega hoćeš? Ovako. Dobar da. Umesto da si. Uzao sam te kraj bedu. Ovdje je povelika ti ja. Vi kako dobro karte? Zajedno se zavraš u uvijek i to pa ti bio na priču da kapiraš to. Viš kako sam na Balkanu od mene razljuži. A niko ne bu... Vidi vodim ga, vidi Lazare. Ingata, a... Eko da ću se nisi ne pisao na svu sreću. Tih 300 uđa se znam da si... Laza, Laza, svi znamo da si... Lazo, vidi! Vidi koliko ga budim, jer sam budim, jer sam blod, blod master. Svi znamo da si... Nemaš... Imaš... Ž... Hograjder 3! Iako su sve te kasne Hograjder 3 puta. Gledajte... Vi... Kako se više zove? Bane! Ona laža. Ubađu mene! Pa nisi imao eliksira. A ću čapi da izgubiš? Neću! Samo će da mi skine jedan tower, ja ću njemu 3! Jel zna se koji je sada najgori? Nedeljko. A da li ti... Vidi! Da sam... Ja ti mega najslab level. Mnogo ti imaš mali level karte, Lazare.
Meni su skoro pa sve komunikarte level 10. Pa kad ih ti upgradeš? Pa kad ih ja upgradeš, pa kad ih ja upgradeš. Pa normalno da ću ti ih upgradeš. Ja da upgradeš kod ti, ja bi bio do sad 11. To zanimljivo. Lazo, vidi! To, Real Gohu! Jep. Nekim se tu tije nabrža se užimo, ali prvo tako pušiš. Kako je to za ovaj rek? Sandiram je... Ajde, uđu u 12, ajde. Ja ne mogu čas. Pa probaj. Ali neću. Probaj, probaj. Čim? Probaj, vi kako dobar dek. Ako izgubiš me, ništa neće ti se dati. A će mi teraš opet da igram? Neće. Eto. Hoćeš. Ajde, ako izgubiš, neće te tera. Ajde. Ali će ne izgubiš. Neću, pa ja ti neću. Digo sam ti se sad malo na trofejčiće. Jedan trofejčić. Pa bolje ništa nego ništa. Bolje ništa nego ništa. Bolje ništa nego ništa. Bolje vrabac, bolje golub na ruci, a vrabac na grani. Ili obrnuto, ne znam, ja mislim da je obrnuto. Bolje vrabac na ruci, a golub na grani. Jesi ne, ti li nas, a vi samo ti. Ti. Na svinje nešto, druga te djela, vi se pederi iz... Sira. Sve što je završim uvijek je to, pa ti bi ono priču ne kapira što ovo. Viš kako na Balkanu jedu minere ljudi, što sam ti... Uzim zuka, reši da što ti nisi ni pisao o nas u srcu. To bih hvala ti teristi. Svi znamo da si... Nemaš... Trunku. Neka institucija ne može da se ružana moja. Možeš samo da... Ali prvo da ga... Sve ću skočiti na najveći skok. Zaklila se zemlja raju da se sve tajne saznaju. Gledaj, hello, najveći skok. Pazi, imam što ti kažem. Hello, gledaj. Vidaš? Gledaj. Znaš što ima na što ti kažem? Zaklilo se zemlja raju da se sve tajne saznaju. Ja sam promašio skok. Na šta? Zaklilo se zemlja raju da se sve... Svi znamo da si... Lazo, ispao sam ti u des... Lazo, zvam te bre, ko je... Spuzim ti u Citroen! To je mastermind. Vi znamo da si šta? Vi znamo da si p... Vidi! Neka institucija ne može da združi, ali... Gaj! Pogaj kako dobro! Trudi se... To me zezaš! Stao sam! Na parking! Dobro, Lazo, trudi se da ostaneš, ali ti tužiš me, to bi ćeš... Ja ne moram. Po čemu, po? Gledaj sad! Šurim sve, a ti nisko padaš, gubi se. Nama neće nikad jedan glado da imamo, mi nećemo nikad. Koliko si jedan, vi sad kako uličen traku, da li si ljudi spožao baku? Ti sam mali jedan, ti obisim duže najbolje tek, recite meni da li ti obisim zvrtaš, da li sresim, kinima bre. Da li se ubezima koje si pisao, da li se sresim. Bol borsiro, pola miliona zbih vođena si meni, godinu i po dana, nosu hinja, pola miliona sad laka, nima mi je, zašto ne prijeli. A mogu vam li pa reka? Može. Jel moramo na dva da se čuvam? Ko je to da ću sreći? Peti je to. Ja ne mogu da veram da sam... Trudi si... I od Mickey Kinga je bolji Andrija.
Ovo je dobar dek. Trudi. 4,3. Pa, to je isti dek ko Elektro HD Pro. Ako stanem ovdje. Dobro. Ja mislim da neće stanovati. Ja mislim da hoću. Nekaj će to cijena možda da srušim. Da sam da slika, ja ne znam kako mi se ovo dešava. Prvo sa skokom na parking. E, važno, nešto kvandrinog deka nije okej. Hoću ti napraviti najbolji dek za tebe. Aj. Umjesto ovog? Da. Dobro, najbolji dek. Ama najbolji. A što ga ti ne koristiš onda? Ne znam. Nema karte? Da, ne je karta. Sam neću, da ću ostanem ovdje. Ja mislim da sad neću. Da ću ostanem, ne? Tata! Dođi ti pokažu nešto. Letimo, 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 letimo. Tata? Letimo. Wow! Vi? Tata! Tata mi daje da uđem u njegovu sobu. Vi? Najbolji dek za tebe. 7,1. Pa i ti imaš sve karte. Ajde da ga... Da li ću opet na parking? Ako stanem na parking, ja ne mogu da mara. Ama... Leno, vidi, vidi. Ama, opet sam stavio ovako na parking. Lena, rekao ti tata dečko je babe, ovo? Sili, sili, sili. Ja te puštam. A ti rekao tata da moraš da gledam. Znaš, ja mi nisu se niti naravno 12, pa da se hvališ, ono. Ja sam meni level 12 i živi. Ide tvoje vrata, da se tiče tvoje vrata. Zatvori mi ti vrata. Ma umjesto tvoj najomiljenijeg deka na našu dana. Pozor, umjesto ovog tvojeg najomiljenijeg deka što sam ti ja napravio, mogu nešto drugo da uradim? Da, dobro. Level 4 golem, pa meni je level 4 isto. Da, jesu vrlo. Ti si kupio bandita? Da. I ti bi ga kupio? Da. Da, ako stanem na parking. Ako stanem, ja ne. Ali, mnogo dugo treba. Gdje sam se? Kako bi ubrzila? A ne, ali stvarno. Može ovako. A kolektor? A vidjet ću zašto ne treba kolektirać. A što misliš, da ću ostanem? Ja mislim da neću. Hoću. Ja mislim da... Pa glupo, neću ti. Ti uvijek to radiš. Da li ću da prednem? Na mome telefonu, samo tvoje ime. Mora da se iznajem poruke ti. A vidi je, on da spriš što laže, vidi ti njega, vidi. Janko je. Vidiš što laže? Vidi. Ono što snimali smo pre mjesec dana se zove Red Basin klip, znači snimat ćemo, ono što snimali smo zajedno sa se opet jedio grupsa. Najluđe mi ovdje se prodjeno u Balkanu sa Jankom, znači follow na Insta i njega ima jedan. Koliko mu se ječ, Marim, boli me, kurac, znam se ćete uživati u klipu. Mani to! I ugaši to.
Hoću Lemon Killer klovna. Hoću da ga pozovem. Neću. Tebe stra. Hoću da pozovem moj broj 5 telefonskih poziva. Ovo 08, hoću? Ne. Istina obraju 666. Najbolji ti plan. Nizam, pa čak i pakao. Ali da li ste se ikada zapitali zašto baš taj broj i koje je njegovo poreklo? Ako jeste, ostanite do kraja klipa i saznajte. Stanimo. Broj 6 predstavlja nesavršenost. U Svetom pismu se brojevi često koriste u simboličnom smislu. 7 označava potpunost ili savršenost. 6, pošto je za 1 manji od 7, može ukazivati na nešto što Bog smatra nepotpunim ili nesavršenim i na nešto u vezi sa Božijim neprijateljem. E sada, zašto je broj 6 nesavršen, a broj 7 savršen? 6. dana od stvaranja sveta Bog je stvorio čoveka, jedino biće koje može da bude grešno. 6 dana nakon što je stvorio Adama i Evu, oni su ga izdali pojevši zabranjeno voće koje ih je po priči đavo naterao da poje. A 7. dana Bog je završio stvaranje sveta, tada je nastao jedan balans, mir i savršenstvo. Zato je broj 7 savršen broj. A sada, zašto 3 šestice i 3 sedmice? Zašto je tako bitno brojeve ponoviti 3 puta? To je verovanje starih Jevreja. Oni su verovali da kada se nešto ponovi 3 puta, to postaje večno. Znači, 3 sedmice bi bili večna savršenost, a 3 šestice večna nesavršenost. Takođe, Jevreji su osnovali i prve kladionice, zato na slot mašinama jackpoti predstavljaju 3 sedmice. Takođe, mnogi od vas su čuli da je to đavolji broj i da ga... I pozdrav se meni, dobrodošli u novi video, znači ljudi, danas zovemo broj 666, znači našao sam ga na internetu. On nije znao. On nije znao. Da je broj nekima se javio, nekima nije. Znači ljudi, ne znam će se meni javiti, znam se da hoće. I valjda će neće biti. Ok, uglavnom. Šta ćemo se reći, će ga on pozove? Ne znam. Uglavnom ljudi. Ajde gledam. Znači, tu sam našao broj i sad ćemo ga zvati. Ok, ljudi. Zovem ga. Znajmo. Oni. Znajmo. I neko se javio. Kaj se pali? Sad gledam. Sad gledam. Pokreni telefon, ništa ne gledam. To ništa nije pokazano. Neću ja gledam, znam, slike će se pojaviti. Gledam. Gledaj ti. Je li strašno?
Nije to mnogo soba. Šta? Je li to mnogo soba? Ne. Zašto onda ti nemaš toliko? Zašto ti onda nemaš toliko? Pa ja sam rekla da je mnogo. Sam se malo. Ali je teško se skupiti. Mi bi to skupili za godinu dana. Na koji je to? A? Na koji je to? Pa kad smislimo neke kvalitete, ćemo snimo. Ako smislimo kvalitete, ćemo za godinu dana dobijamo 200k. Znaš koliko baka prase dobio za godinu dana? 75.000. A? 75.000. Za godinu dana? Da. Za mjesec dana. Za mjesec dana 75.000. A za godinu dana? To si gledao, jel da? A za godinu? Znaš kako da se spuštiš samo jednim klikom? Hello, i kako se spušta jednim klikom? Gledaj. Ok, sad se dovolim. Hello. O. Samo, gledaj. Evo ga. Znaš kako da usporiš sve u GTA 5? Gledaj, samo klikneš ove dve dugmete odjedno. Gledaj, vidi, vozim se na primjer i sad ovako usporiš. Sve... Dada, vozim. E, si ladno kod dečaku, niko nije došao na rođene. Je bilo još od kada. Na 3 mjeseca. Da, slavio kući. A, nije imao pare kao iz igranica. 300 eura nije imao. Imao je to, ali to je video. Vrlo mu tad nije ni bio rođen. Samo došao. U smislu je da snimamo video. Će dobijem mnogo suba. Oni mi 94k. Ko? Ovi Stella i... Stella i... Mora da se preskorim kada jedno. A ja ne mora se preskačam dva. Neki brovac je nema. Tata ostavlja kasu. Jedno, to je onaj kao rađen. Jabuka. Tovaran Đakove. Kako se zove video? Vidi, šta su mi dali. Uzi. Hvala, tatice. Evo sutra ću da mi zazložim. Ono je bio jedan dinar. Evo te, uzbi zušinu. Ja sam imao pare, pogledaj šta kupili. Odakle ima Roman? Oni se radili za jabuku. Dobro, tako mi je. Dobro, Ono kina, što ono će hvaliti ili ćete pocrkati? Zašto, zatvari. Niko vam ne djede, što sam ne zatvari. Da vam uđe vazduh. Zatvari. Ne treba nam vazduh. Ne treba nam vazduh. Lena, Lena, ne diraj džojski. Nemi bare. Lena. Ali svi u mom odeljenju. Ako nisi dobra, Laza će te zove tato. Većina vam tu sine vidi koliko. Će da se pogušite. Ne.
Na zagušnju. Znaš da teško živimo. Nije vedi. To tvoji vrata, niko vam neće to ni slušati. Ne. Tata ti gore, a baba dole. Dobro, tatice, volim ja tebe ovako. Ne moram da slavim. Bilo kako se sam pomela žojstvo. A da mi ipak napravimo rođendansku žurku. Ali, kako tata nema para? Napravit ćemo u kući rođendansku žurku. Misliš da bi ti došli drugari? Tatice, to je sjajna ideja. Zašto ne bi došli? Pa zašto bi plaćali igronicu kad sve ovdje ima? E, da, što ga sam se setio? Mogu samo ovako da rukom napišem poziv, znaš kako, za toga i toga i onda napišem neku lepu sliku, znaš kako ja znam lepo da crtam. Mm. Sine moj, kako si ti dobar? Hvala ti, tatice. E, sine, tata pita da izađe ranije. E, znaš šta? Podelio sam u školi pozivnice, svima sam podelio. Znaš šta, danas u pet! Imamo dogovor. Imamo. Evo ja lepo da se obučem. Vidi, obukao sam tvoj stari džemper, skoro mi je staman, vidi. Aj ti obuci još nešto lepo. Idem da obučem onu košulju, što je tvoja majka volila. Ne, ne, Bravo, gore, sine moj, danas u pet, imamo tamo dovoljno vremena da se pripremimo. Ajde. E, tata, znaš šta, pošto se mislio da im ne bude to osadno... Ja streamamo. Znaš, pošto oni samo... Ja. ...su naučili kao na nešto ovom telefonu, da si promeni. Ljudi. I sad... Nismo im pripremili. Možemo to zmoje tvoje klikere, znaš, ono što si imao u detinjstvu. Može. Evo se ovaj tvoj kliker. Evo se. Ja ću da smo ovaj najveći. Kad se nisam igrao čovječe. E, dobro, to stavim sa tebe. Biće ludo zabavno. I nije to sve. Vidim, ti sve da se prijatelj. Vidim. Ja, kako je zanimljivo! A to ne mogu da... Bići ludo! Znači ćeš najbolje rođena u odeljenju. Gledaj! Jupi! Ej, imam, znaš šta još imam? Vidi, za stolni tenis. Daj! Vidi, e! A nemamo mrežu. Nema veze. Pa vidi, vidi! Bravo! Gde, a znaš što još imam, ej? Vidi, imamo i balon. Ej, to ne od ove godine! Jes, jes. Da! A znaš što još imam, ej? Ej, gledaj! Kockice! Kockice! Znao, vidio se kroz kutiju. Biće nam luda zabla, gledaj kako sam pravio pre nekoliko dana, gledaj! Da, da, ne pora. Možeš kao da se igrate kao igre, ko bolje napravi, recimo, sad točkove vodimo, točkove kola, stalu. Ko bolje napravi traktor, gledaj, traktor. Da, kola. Tatice, misliš da će ne bude zanimljivo? Nemoj da brineš, sad ćeš da vidi šta ja još imam. Vidi. Sećaš ovoga, kad sam ti kupio za treći rođendan. Vidi. Kako da se... Nema golova, ali imamo kliker za lopticu. I onda. Brani, brani, brani! Vidiš,
Ima ćemo da... lepo sigrati. Super će da bude. Evo za vas, bombone. Ne, to nije sve. Tata ima još jedno iznadženje. To je za vas, ovo je za mene. Imam poklon. I ti? Prvo poljubac nabijem talpici. Evo ga. Kupio sam na buvljaku, polovno. Ale dva pijuna i top, ali može da si igra. Dobro, možemo da zamenim. Može, imamo kotkice. Dva žute su pijuna. Ovo je top. Daj. To su dobre figure. Jao. Tata, sigurno misliš će da im bude zanimljivo? Mogu ja jedin. Neće da im bude zanimljivo. Lena, ja sva. Biće fantastično. Ajmo, samo što nije. Ajde. Ajde. Koliko je? Vreman. Pet. Ajde, dobro se. Čekaj, ja dozim neki papuč. Ajde, požuri, doći će. Evo, imam ovo. Treba svakog časa zvona da se čuje. Ajde. Evo. Ajde. Koliko je otvori vrata, taj pobeđuje. To. Baš na lepu sobicu. Vremen. Samo malo to tako tu. Tako, tako. Evo. Svi ćemo dođe, jel da? Začekamo. Sine. Najbolji tata. Bo šta malo tata kad mu to brat? Da. Lavo mu brat. Umesto brata mu je... Umesto brata mu je tata. Ja ovdje imam i majku. Evo. To je to. A za piće, najbolje piće na svetu, čaj. Evo, vidi me, ko sam se dajela. Ide. Šta ti je to ono? To daje. E, Nikola, jesi slišaš? Haha, da li je mala mirna. Dor, vidimo se u školi, ja idem djela. Šta je bilo? Pa Nikola ne može da dođe, ide kod babu sela. Ništa, tati. Jedan manj. Ništa, tati. Ovo su cijelo odeljenje, ajde. Ovo, pa super, znači 20 u odeljenju, znači još 19 njih čekamo. Mogu još jedan slovnik? Uzmi, ali samo jedan. Slovo, majku, da. Julka se dogovorila sa mamom na svoj rođendan pozove društvo. Baš kao ti. Da zgaru vratim. Zato sad piše pozivnice drugovima i drugaricama i sva. I majka se godi mnogo. Pa da će da dođu. Sigurno se da hoće. Evo, ovo slago oče, neko. Ajde se bješ, a? Ajde se bješ, ajde se bješ, ajde se bješ, ajde se bješ, ajde se bješ. Ti se biješ. Tata! Tata! Lena! Lena! Vrati to! Gdje šta si uradila? Ajde, peti gore, ajde. Šta si uradila? Ajde, gore, gore. Ostala sam ovdje na stranu. Nemoj ti to da diraš jer to nije tvoje. To je njegov raspored časova. I kad ti oni kažu nešto, kad ti Lazar kaže da ne smiješ da diraš, ne smiješ da diraš. Pogledaj se si po barba dobro. Pa padam. I možda padam. Pa padam. Pustite. Ako ste pustili tu, znači moraš da budiš tu. I da slušaj. Samo da... Koja je? Taza. A možda majka se veće da me plati poslovanje. Vozi! Ko je onaj? Evo moj Arak, sjeta! Bravo, je to neki kuje, to neki skeš, šta je to? Evo, ti me učinim kako
bilo sva voci. Dobar video, dobar. Sad sam moram u WC. Dobro, si uleo, skučio, to je telefon. Možda da mi je na papiru da piše. Vidi, jedna zvezdica me juri, dođu u helikoptere. Kako je... Jedna. Kako je... Znači, koliko... Vaternje... Možda da mi je da pati. Kako je... Dođi! Sad evo te kada mogu... Dođi, dođi, brinu. Dođi, dođi. Dođi. No. Dođi. Ma, daj mi. Dakle. Možeš? Dođi bre. Ma, dođi bre. Bre. Mom, gdje si paša? Gdje si paša? Gdje si paša? Джумбетика. Джумбетика, джумбетика. Сини! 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 Ne, više baterija vam hajde bez tih. Nemam papir, nemam papir. Idi kod tate samo treba. Hodi kod tate. Idi kod tate, ne možeš više kod nas. Što? Zašto ne se možeš? Ajmo se možeš. Snijama 43 minuta. To ću vam daći jedan papir. Snimanje Andrija Mirković Miša, editovan video, Arame Mirković Miša. Sin slagao oca da je dobio 5 u školi. Otec Franko, da me gubio, Huawei 50 Lite. Si gledao? Ne. Dođi.